Kad ćemo da, kad štedim bacite futbol, tako kažem da, da se igra na dva gola, hoće li biti nekih utakmica? Što se tiče, postavili ste mi pitanja, pošto vi niste, vi ste bili na odmoru pa ste se vratili, kod nas je lopta prisutna od prvog dana. Mislim na dva gola sa nekim ekipama. Što se tiče plana i programa... Vidim da radite stalno s loptom. Plana i programa priprema imat ćemo 22. prvu provjeru. Pošto nismo mogli da nađemo nekog adekvatnog protivnika za ovaj period priprema, odlučili smo da odigramo jednu utakmicu između sebe sa našim omladincima, što će biti onako i dobra motivacija i za njih. I jednostavno moj način rada je da krećemo prvo od slabih protivnika, pa tako imat ćemo 22. sa omladincima, utakmicu 25. utakmicu, ne znam tačno da li je Janko utanačio sa nekim zonašem ovdje iz ovog našeg okruga. I već posle koliko tamo... sam čuo Tanas Korajić, navodno? 30. sa Sinđom, Niškom, i već posle će početi, imat ćemo, to su te malo prve tri, znači već utakmice koje će biti onako protivnici ili koji su pandam nama ili čak i jači od nas, da se izmjerimo, da vidimo šta smo mi to uradili, kakva nam je budućnost i perspektiva. Moram to da vas pitam, zbog toga što se već komentariše po Pirotu, a gazim princip. Videli smo tu Emu Nikea, koji je dok igrao za Slobodu ovde protiv Radnjačkog odigrao dobro. Kako gledate na njega, on je još uvek na probi, konačnu odluku niste doneli. Pa, što se tiče... Koliko želite da odgovorite, tu možete, ako ne, onda... Ne, mogu da vam odgovorim, on je trenutno tu kod nas, da vidimo... Da li vaši zahtjevi... Ima još da pogledamo neke stvari, da vam kažem jednu stvar. Kad bih ja mogao tako da procijenim sve igrače za dva ili tri treninga, ja bih onda bio čudo, možda bih bio milijarder, bio bih možda menadžer, pa bih vidio, snimio igrače i rekao taj pravi igrač. Naravno da ga znam, on ima određene kvalitete, bit će još u trenerskom procesu i radu, pa ćemo vidjeti, bit će tu još igrača koji će doći, da kažem, uslovno, pod znacima navoda, na probu, da vidimo, da izmjerimo, ja donosim odluku, ali moji saradnici vide nešto što ja ne vidim, pa se mi na kraju treninga iskonsultujemo svakog šta, kako, tako da mislim da tu neće biti po tom pitanju. Mislim da nećemo, ako dovedemo tih još 3-4 igrača, da neće biti mnogo promašaja, ali ne mogu da garantujem, nema tog na svijetu. Neću da vas pitam na kojim mestima, čisto je zbog ovih naših koji su tu i tako, ima vremena za to. Malo pre smo u redakciji pomenuli, to možete i vi rade da kažete, nekako očekujemo od vas, obzirom da ste radili sa mlađima, da napravite bolji uvid nego vaši prethodnici kad su u pitanju mlađe kategorije, gde sam ja na neki način ušao uslovno u nekakav sukob sa ljudima iz kluba. Pa što se tiče toga, ja u ovom momentu sam više baziran naravno na prvi tim i na pripremni period i sve. Ali kako bude vrijeme odmicalo, to dosta stvari zavisi. Neće vam biti sve jedno kako se radi tamo? Što se tiče, kažem, te omladinske škole, ja sam radio u omladinskoj školi dosta 4-5 godina i otprilike znam kako to funkcioniše, ali ja ne bih ulazio u taj dio posla što se tiče organizacije i toga kako. Ja sam uvijek ću biti na usluzi, ja sam već kontaktirao sa trenerima. Da, ali hoćete im dati program, da ipak svi rade po istom programu. Ako, da vam kažem, to je već neki mnogo veći posao i zahtijeva tu nekog direktora omladinske škole i tako dalje, i tako dalje. Znam, da. U ovom momentu ja sam im na raspolaganju. Ko želi da pita? Ko hoće, ako mogu, tak će mi održati, imamo neki dogovor da održimo neke treninge sa omladincima, kadetima, sve što im trebam, ja sam tu, ako im trebam, ja ću da pokažem, da budem na usluzi, ako traže neki savjet, naravno, dobit će ga, i mislim da je, da bi to trebalo da bude u narednom periodu, da bude praksa, da mi sarađujemo svi, jer nama je u interesu radnički i radnički, fudbalski klub Radnički i ti igrači koji su, jer sutra za godinu, dvije, tri, pet, mi trebali da crpimo igrači iz naše omladinske škole. Ali to je već neka druga priča na koju mi ne možemo baš tako sada s neba, da kažem, pali pa da utičemo, jer imamo nekih prečih stvari, a mislim da ima ljudi u klubu koji će to polako
da dovedu na... Rade, piratska deca su talentovana, ali treba se radi više sa njima. To ti znaš. Sigurno. Pogotovo u toj, mi non stop svake godine, iz godine u godinu se non stop priča, moramo da obratimo pažnju na školu fudbala i... Već smo promukli. Non stop se to, ali mislim da će se to rešiti, pogotovo ja sam bio u toj školi, vodio sam omladince, mislim da smo tada kvalitetno radili, mora da se rad podigne na jedan viši nivo, znači da sami treneri pokrenu inicijativu. Rade i na sebi više. Tako je, da napreduju, da se jednostavno, da bi privukli tu decu koja hoće da igraju fudbal, da jednostavno i ta deca i roditelji koji dolaze da vide da se tu radi nešto, da kada svi budu zadovoljni, ja sam radio u Nišu proteklih par meseci u privatnoj školi, non stop su roditelji prisutni na terenu, znači privatna škola mora da se radi, znači zadovoljni su, pa neko ima neku primetbu, ali non stop, znači kao trener i kao pedagog toj deci mora da se napreduje non stop, da se nešto novo uvodi, da se traži kako bi bili svi zadovoljni. Znači isto važi i ovde kod nas, znači moraju pre svega treneri sami od sebe da krenu, da unesu nešto novo, da se po meni pojača taj rad malo sa tom decom, da maltene skoro svakog dana moraju da budu aktivni, jer ako mi tu decu ne uvedemo u taj princip rada, da oni steknu naviku, posle je kasno. Znači, tu se pravi, tu se uči, dok su u tim mlađim selekcijama, čak dole od najnižih selekcija, pa kad su već u kadetima ili u mladincima, to su već gotovi igrači, znači tu nema mnogo prostora za neki napredak, osim nekih taktičkih zamisli koje trener sprovodi, ali sve ostalo mora da se mnogo više radi i da se obrati pažnje na to u tim mlađim. Ja bih samo dodao na ovo što je rekao Rade. Prvo, ako što se tiče, kažem vam, kako bi neka moja vizija i gdje sam radio u klubovima, prvo, da bi mogli da imate dobro i kvalitetno mladinsku školu, mora da imate infrastrukturu, uslove. Mora da imate stručni kadar. Mora da imate razumijevanje svih ljudi u klubu. Mora da imate dobru sponu između trenera i to je šefa stručnog štaba sa svim ostalim trenerima. Mora da ima podršku od grada. Mora da ima podršku svih. Jer ta djeca, s obzirom na današnje uslovi, način života, ima mnogo više iskušenja za neke druge stvari. Ne mora, ne kažem, ja prvenstveno sada u ovom momentu govorim o fudbalu. Ima sportova u Pirotu. Ima sportova drugih koji... Uzećih. Nije, pa na kraju krajeva i na Kauzmu, ima ih za sve ako se mi organizujemo i radimo kako treba. Ima za sve te djece. Ali je važno da ta djeca nijesu na ulici. Da ta djeca ne... Tako je. Da ne ima poroka koliko god hoćete. Da se bave sportom. Pa sad, naravno, ćemo se mi truditi da uzmemo što više za fudbal, jer ovaj je grad, fudbalski grad. Eto, samo sam to htio da kažem. I bolje da treniraju da su u bilo kojem sportu, nego da su stalno na ulici, da su po kafićima, da su, naravno, uz to ide sve škola, tako dalje, tako dalje. Ali mogli bi da pričamo tri dana. Dobro, što ste rekli, na kraju jedno poluprivatno pitanje vama.